Mi ćemo se danas s nečim počastiti. Danas nam je godišnjica braka. Kupujemo novi auto! Ani se ova marka sviđa. Evo šefice. Stata se. Šta ćemo, dečki? Koji auto ćemo? Peugeot. Fora. Sad čekaš? Auto novi. Dečki su si izabrali auto. Kaj ti veliš? Auto je prekrasan. Nikad auto ne prekrasan. O. I kak je? Dobro. Prekrasan. Sviđa vam se? Nikad ljepši auto nisam vidio. Ovo je mama. I na kraju smo odlučili. Možete kupiti hudicu i kratku majicu i šiltericu. Sve vam je na www.merck.company. S time da je dostupno za sve države. Pa tvoj poklon za godišnjicu. Uglavnom. Te volim kad pim kavu. Priprema za školu. Još neko smeće unutra. Imaš li smeće? Izgleda ko govno. Da. Uzmite ovo za računjanje. Kad ovo zrobite, unutra vam je buba. Ma ima još. Može širi. Sve sam ja rekla da štakori unutra žive. I tako, muzičar. Čuj ovo, ovaj gada. Daj se makni. Ne mogu drugačije. A, tak se ne slažeš, Premala što ti mi je pokažem. toga. Kakve to ima veze? Će biti naredni dečka na svijetu. Sumnjam. Idemo dalje. Imamo lijepu majicu. Ako si neke zguzla, Da, onda sada to 100 dana da on to se izvadi. baš bronču. Bronču. I tancaš, i onda tancaš. Kaj radiš? Ne ide. Pa evo, gle Bože. A kaj je ovaj tu prazan? Ne diraj se po licu. Osima, Da. ovak po cijelom licu nema šta. Oči, nos, usta, najvažnije ne. Da. Šta najčešće moraš raditi? Prati rukice. Pa šta ćeš ti poslati nekom prvašu? Anđeo! Ok, kaj pakiramo u njega? Stvari za vrtić. Mi ćemo to brzo dvite snimiti. Pa naravno. Da ne pomiješam čase svoje. Da si ne stavim ruke na usta i da se ovo... Si ti meni spreman za sutra? Da. Sutra ideš u novi vrtić, jedva čekam da mi ispričaš kakav je. Dobro jutro. Ovako izgleda jutro. Vrtićanac, da ga vidim. Evo ovako. Jesi se probudio? Sretan ti prvi dan škole, sreća moja. Hvala. Natjerala sam ga da jede ono uzbuđenja, nije jeo i niš nije doručko. Ajde, gotovo ljeto, počinje nova školska godina. Uhu! Jesi mi spreman, lijepi moj? Jesi. Wow, jesi uzbuđen? Zanima me kak je prošao prvi dan, tak sva sam u stresu. Ovako su živa. Ovako. I evo tako vam izgleda. Pero i Viski su trenutno tu. Gdje je Lio? Lio istražuje. A tu si! Pa da čujemo dojmove. Došla nam je nova curica i to me najviše veselilo. Mama, malo sam bio predugo. Molim te, dođi malo kraćije. U nove? Avanture! Lajkajte, šerajte i pretplatite se na kanal Ženski svijet. Pusa! Pozdrav svima, dobrodošli u Ženski svijet i dobrodošli u novi video. Vidio si. Vidio sam. Danas nam je godišnjica braka. Sretna ti godišnjica. 9. Već 9. Još malo pa su ove, kak se ljubila već. Mi ćemo se danas s nečim počastiti. S čim to? Mislim, imamo jako skromne poklone. Ne znam, kaj boš se počastilo s nečim. Pa, vrijeme je za... 3, 4, sad! Kupujemo novi auto!
Ne dajemo svoju mazdicu. Ne damo svoju mazdicu još. Nego auto. Treba nam, znači hitno nam je potreban drugi auto. Sad kad smo se preselili. Tako da, zato što nam je Bruno promijenio vrtić, Vito nam je na drugom kraju grada i nećemo moći funkcionirati bez dva auta. Tako da sad idemo po drugi auto. Vidjet ćete o kojem autu je riječ. Mi sad idemo točnije birati. Ovo je Mazda isto, ali pored nas. Da. Pa idemo vidjeti šta se nudi, ajde, ne znamo ni mi sami. Moram vam danas onda i u ovom videu pokazati što sam dobila od svoga mužića. Rekla sam nema poklona zato jer kupujemo auto. Inače, mislim naravno ne kupujemo zbog godišnjice, ali tak se poklopilo. Pa sam rekla to nam je poklon za godišnjicu, ali sam ja dobila novi fotić. Ti voliš da ja snimam? Najbolje si u tome. Da kvalitetno budete snimam. Budete vidjeli kako novi snimam. Kakav fotić mi je kupio. Uglavnom, idemo birati auto. Evo nas u jednom autosalonu, na volanu je znak koji je znak. Ani se ova marka sviđa. Da. Sad smo u malom jednom autiću, ali mogu vam reći nije to tak malo kao nekad. Ti mali auti su postali jako ozbiljni. Mi se sviđa, moram priznati, jako mi se sviđa. Evo ja sjedim iza Ane, recimo u ovome. Evo. Momentalno ga kupila, jako mi je dobar. Ali jako imamo neki budžet, ovo je malo van tvog budžeta, malo puno. To je, Bojan ima u svojoj glavi ograničen budžeta. Aha. Šta će Ana na kraju izabrati, to se još ne zna. Jer Ana naginje da osim Renaulta gleda i Volkswagen, tako da ne znam šta će biti. Ko zna? Ani mora sjest auto. Kak mi je Mazdica sjela, uglavnom ovaj je lijepi, ha? Jako dobar. Ali onaj Kadjar mi se sviđa. Nije to Kadjar, nego? Captur. Captur. Evo šefice. Da idemo GP kakav je, ajde. Gdje se otvara? Ne znaš ni GP-kić otvoriti? Ne, aj ti. Ja sam stisnuo slovo O, pa ne, to zna biti. A nemoguće da se... noga. Pa nemoguće da ga ne mreš otvoriti, moraš ga moći. Želim neki sistem, znači. Ovo nećemo montirati. Šta je ovdje tu? Nije? Ne. A na vratima? Ne. Kaj ne znaš GP-ku otvoriti, ne mogu vjerovati. Ajde, zaustavljam snimanje. Opa! Dobar je. Pa ono, nije loš, duboke stane tu, 2-3 koferčića, a? Čekaj. Cool. I evo nakon sat vremena Ana je sad upravo sjela u malo veći Captur. Zaljubila se u klijača i hoće ga kupiti, ali za istu lovu možemo i ovo tu. A ipak je malo ozbiljniji auto. Ne, ovo je ozbiljniji auto, sam rekao. A iznutra i sve su gotovo identični, ali ovaj fakat ima puno više mjesta. I sad ja navijam za ovo tu. Ana bi malo klijača, ali je preskup za tak jedan mali auto. A ovo može biti obitelj. Ovdje možemo naš četvoro bez problema se sjest. Ne ovisim uvijek da smo u Mazdi. Sad ćemo vidjeti, ne znam, gospodin će nam pogledati. U toj opremi koju mi gledamo, da. A ovdje vidi sad jednu foru, daš da ti pokažem. Ajde, izađe van, dođi. Stapa se. Bok. Gepek. Da, mali je. Čekaj, gledaj me. A i to može on. Ja mrak. Okay. Kad trebaš veći gepek, pomakniš sjedala naprijed. Kad trebaš više mjesta, onda... Ali kuš koju dubinu dobiješ, viš kak si se vidi se. Sad je ozbiljan.
Ajde, pomakni, sic. Da vidim GP koliko je sad. Aha, tak se dobro. Fora. Znači imate ručicu tu. Evo nas i dan nakon gledanja Renaulta. Na kraju se Bojan i ja nismo ništa mogli odlučiti. Rekli smo idemo mi pojesti, razmisliti. Ni tad nismo odlučili, onda smo rekli kad prespavamo pa ćemo odlučiti. Bojan je sad na fotkanju, tako da ja imam nove pomagače. Idemo gledati, a sad idemo vidjeti šta nudi Peugeot. Jer mi još uvijek nismo odlučili, ne znamo šta ćemo. Šta ćemo, dečki? Koji auto ćemo? Peugeot. Mislite? Da. Ili ćemo ga samo sad pogledati? Peugeot. Idemo vidjeti. Vito ide probati, meni nije Lego. I Vito, kaj veliš? Dobar je. Dobar ti je? Ovo fora. Ajde sad Bruno proba, pa ću ja sjest. Ajde. Noge nikad na to, unutra nogu, tako. Wow. Kakav je tebi? Dobar. Ajde. I evo nas i nakon Peugeota. Kakav je Peugeot? Prekrasan. Kakav je tebi? Pa nije baš lijep. Ni meni se baš ne sviđa, nije mi baš sjeo. Tako da idemo sad pogledati kaj se nudi u Nissanu, neki mali auto, i izgleda mi sve da ću završiti natrag u Renault. Kaj sad čekaš? Auto novi. Ne čekaš ponudu. A koji si to gledao? Znaš uopće? Ne? Jel ti znaš? Nisam. Nisam. To, sad to čekamo ponudu. Budeš mi išao pokazat ga malo, može? Da. Ajde. Tata, jel s ovom? Dečki su si izabrali auto. Plavi, visoki, to je to. Dečki svoje imaju. To je to. To je moj auto. Ali ja kupujem mali auto. Meni treba mali auto. Ovo je baš dobro. Lijep je, mislim, jako je lijep, ali došao je tata u provjeru. Još smo u odabiru. Tata, sad sam stezka. Kaj ti veliš? Tata, ti će svozim na mama Renault Clio. Ej, Bok. A? Ej, Bok. Da, kakav ti je? Čekaj, auto. Dobro, ajde na miru pogledaj. Evo nas sad opet u Renault. Vito, kaj veliš na Renault? Auto je prekrasan. Nikad auto ne sam. Baš šta ja? Kaj ti veliš na mikru? A meni nije baš lijepo. Izvana ili iznutra? Pa i jedno i drugo čak. Meni je lijepo. Tebi je lijepo. Otvori vrata. Meni tam gdje je balon. Smiješ. Ajde. Kaj Vito veliš? Od svih ovih koje si do sad vidio, koji ti je najljepši? Ovo. Ja te vozim. Ajde, ja te vozim. I kak je? Dobro. Prekrasan. Sviđa vam se? Nikad ljepši auto nisam vidio. Jako je lijep, da. Istina. Mekanje. To ti je Clio. Ajde da vidim kak ti se sviđa Clio. Ideš iza vrata se sjesti. A? Zašto bi Renault stalno ima taj zvuk? Javi ti se da te pozdravi. I? Ajme, prekrasan je auto, oda. Koji ti je ljepši, taj ili Micra? Oj, mama, Renault Clio. Clio ili Captur? Vidite, di vozimo? Za staro. Ne znam. Vidite, di vozimo? Aha, Renault Clio. Vidite, di Sad si malo prije rekao da ti onaj najbolji. Ipak ovaj. Zapravo, ću da vidim kako se Ajde ti pogledaj. Vidite, di vozimo? Di vozimo? Ne znam, vidi karta. A karta pokazuje. Da probam. Ne. Sve u redu. Renault Clio. Clio ti se sviđa? Prekrasan auto. I na kraju smo odlučili da ipak ništa od... Novog auta. Pa zašto, Goran? Pa šta se dogodilo?
Dok smo mi odlučivali koji ćemo model auta uzeti, koju boju auta, a tu su malo bili prepirke neke. Da, to je malo bilo, ja bi ovo, on bi on. Ja sam htjela bijeli Clio, da se razumijemo, ja sam htjela bijeli Clio. Bojanu je to bilo malo too much za taj novi model. A šta znam da mislim je, to je realna cijena auta, ali cijena. to bi bio nama drugi auto koji se ne bi toliko puno vozio i onda žali Bože da toliko novca za auto koji bi tu prelazi neku. Uglavnom, da vam skratimo, dok smo mi to birali, bi ne bi ovo ono, Dani su prolazili, a mi smo za to vrijeme djecu već počeli voziti u školu i vrtić, to ćete vidjeti nakon ovoga. Znači, mi smo ih već počeli voziti, onda smo skužili, gle, mi i dalje možemo funkcionirati s jednim autom, a bili smo u panici kao, nećemo, kako ćemo mi sad to izvesti. Tako da, uspjeli smo izvesti, onda smo rekli, čekaj, na čemu bacati sad novce dok mi možemo funkcionirati jednim autom? Fakat nije potrebno. Ako je baš pod mus, mi možemo neki taksi naručiti, nešto. Tako je, ali rađe mi sebi čuvamo novčike za kućicu. I još da vam pokažem, ali, bude pao novi auto. Bude pao, ne znamo kad, nije bitno, ne šuti. Uglavnom, ono što vi uvijek možete kupiti je kratka majica, merch, možete kupiti hudicu i kratku majicu i šiltericu, sve vam je na www.merck.company, s time da je dostupno za sve države, tako da me ne morate više pitati jel mogu ja iz Srbije, jel mogu ja iz Bosne, možete ljudi od svugdje. Sve vam se tamo nalazi, naručite dok ih ima jer uvijek se jako brzo rasprodaju, onda mi plaćate. I... Šta tu imaš? Pa tvoj poklon za godišnjicu. Ovako sam da vam kratko pokažem koliko ćete skužiti. To je moj novi fotoaparat. O, tu je neki držač, kako bi ja to rekla, Bojana, da sam seljak za to. Držač s kojim ja isto upravljam. I tu ovako ga okrenem. Pa onda vi sebe vidite, pa tu imam mikrofon i tresi mi se ruka, ne moram biti u toj pozi. Tako da, to je to. Idemo sada u... Htio sam ja reći, to je to. Reci. To je to. Aj, to je to. I kaj si dobio na kraju za godišnje? Pa ti nisi brzo. Ide. Otkrit ću vam samo neke. Gledajte kakve sam šalice dobio. Mislim, sam da nešto kažem, vjerojatno se čudite, onak ja dobijam fotoaparat, on dobiva šalice, ali... I zašto sam dobio roze šalice? Znači... Da, ja sam fan, ja sam frik za šalice, obožavam piti kavu, jako mi je bitno što pijem kavu i ovo su šalice koje se ja već pa bar 1 godinu dana u jednom kafiću smo mi to vidjeli i ja se zapalio za njih i moja ženica ih je negdje iskopala na evo ga, ide. Internetu, ja mislim, jel da? Tako je. Negdje ih je kopala, našla ih je i kupila mi je set, kupila mi je 6 veliki macchiato i espresso 6 u raznim bojama. Sve, svaka različita boja. Imaš, znači tanjurić dobiš recimo plavi, ali možeš ga koristiti kao recimo šarenu. Ne dobiš, ti biraš sam isto boje tanjuriće, svega nema veze. Uglavnom... Svaki te volim kad pijem kavu. Eto vidiš, a ja svaki put kad snimam te se sjetim. Kakva ljubav. Uglavnom, idemo mi sada krenuti sa školom i vrtićem. Pogledajte kako je dečkima bilo. Prve dane bilo je napeto. Naručite svog leptirića. Pusa! Priprema za školu? Tako je. Jesi spreman? Jesam. Ajde, daj nam pokaži šta sve sutra nosiš u školu. Dakle, ovako. Hoće biti teško. Hoće biti teško. Čekaj, moram promijeniti bateriju, prazna mi je. Okej. Opalila se upravo. Dakle, promijenila sam bateriju. Ajmo ovako, uzmi školsku torbu, ja ću ti govoriti šta trebaš. Uzmi školsku torbu. Teško je kod da nosim 9 cigla unutra. Tako, sad izvadi sve van, da ju totalno počistimo. Ajde, sve van izvadi. To ti je sve još od prošle godine. Imam preko milijun kartica, ovo što smo radili prošle. To ćemo ti u ladicu sad staviti, to nam sad ne treba. Koliko ima ovoga. Ova pernica iz koje da padaju li ćeš čak ti pastelice. sebi mijenjati ovaj natpis Vito Zibar? Da. Drugi ćeš si stavljati? Da. Dobro. Kao... Ali to ćeš si sutra raditi, sad je već kasno, okej? Sam napravio neku boravku kada je bilo gotovo na fulica. Što imam 3 papuće. Nemam pojma. Čaraku imam, to je za ovu flauticu. Dobro. Neki papirić. Malo. Ovo neke robinama. I još neko smeće unutra. Imaš li smeće? Da vidim. Ajme, to nije smeće, pa znaš kaj je to? To ti je onaj vosak, ajde to sve izvadi van, to ćeš baciti u smeće, to ti se sve posušilo.
Izgleda ko govno. Da, baš. Kažu da govno. Moraš se inhalirati. Čujem da jedva dišeš. Da. Da, to ti je povratak u Zagreb. Ajde, sam vadi van. Neki vosak i postoji. Pistoji pum. Ja mislim da je to to. Da. Dobro, znači prazna je Čak, i možda džepovi tu sa još strane. Da, prazna bum. Tu ima maramice, dezinfekcijsko sredstvo. Imamo maramice. To ćeš isto sad nositi sa ovom i dezinfekcijsko i maramice. Ajmo dalje. To su dezinfekcijske maramice. Ovo je krema za ruke jer su ti od dezinfekcije ispucane. Još neki mali dezinfekcijski. Dobro. Evo grašak. Ne, to je onaj žir za računanje što si ima. Uvijek kad uzmete ovo za računanje, kad ovo zdrobite, unutra vam je buba. Ma ima još. Može širi. Sve sam ja rekla da štakori unutra žive. Kaj ti radiš? Loptica. Bak. Bak! Evo još jedna loptica. Joj. Ajde, loptice. smijem vidjeti. Na nekako, dobro može se igrati. Daj mi loptice, to su moje za igranje. Nestala moja glava. Dobro. Idemo dalje. Ovo mi je dala Lea Nemec. I ovaj džep je gotov. Dobro. Idemo sad na drugi džep. Kad sam oblačio tenisice koje ja ne znam vezat, a imao sam tenisice koje sam vezao. Aha, pa nisi znao. I to je to. To je to, prazna je. Ok. Znači, ono što ti sada treba unutra, učiteljica je napisala za prvi dan škole. Školska torba. Tu. Pernica za pastele. Tu. Ajde, spakiraj unutra, provjeriju da je u redu sve, da su sve pastele lijepo posložene. Ovo su ispadala i nemoj mi svijet fru. I tako, muzičar. Imam zlatnu pastelu. Ajde, lijepo posloži pastele, pa onda da posložimo tu torbu. Jao. Spremni? Spremni. Ajde, zatvori tu Čuj, ovaj gasi. Daj se makni, Bruno. Ajde, zatvori si lijepo pernicu. Na njoj piše Vito, jel tako? Tako je. To ti je kum radio. Ne mogu vjerati kako on to sve radi samo za mene. Ajde. Lijepo si ju posloži u torbu. Gdje će ti stajati? Ajde. Kum ti je napravio tu torbu? Ne torbu, pernicu. Idemo dalje. Torbica za ručni rad. Torbicu? To je torba za ručni rad. Lijepo si ju posloži. Pogledaj li prazna. Da nema unutra štakora. Jel ima štakora? Nema tu štakora, ali imam još jednu petnicu, nema ništa. Nema ništa, dobro. Onda ju lijepo posloži i stavi u torbu. Jesi ju lijepo posložio? Ne mogu drugačije. Tak se ne slažem. Premala Što ti mi je pokažem? torba. Kako to ima veze? Znači, torba. Lijepo si ju preklopiš ovako. Aha, kužim. Čekaj, pa ovako i lijepo si ju posložio. Sad ju lijepo pospremio torbu. Će biti naredni dečka na svijetu. Sumnjam. Idemo dalje. Onda ti treba torba za rezervnu odjeću. Ne. Tamo ti je pored ormara. Ono od prošle godine. Torba. Za rezervnu robu. Tako je. E sad, rezervna roba. Tu ti je. Pokaži mi šta ćeš unutra staviti, a ja ću posložiti za dobrobit ove robe da ne bude potrgana. Sva zgužvana. Ajde, daj, da vidimo šta imaš rezervno. Evo ga, kišne hlačice. Dobro, u slučaju da Koje pada su kiša. užasno lijepe. Dobro, moramo se sjetiti uzeti čizme, to ćeš ti držati u školi. I na sve to moramo napisati ime i prezime. Da. Ajde. Ovo je... Kišna jakna. Ne bih rekao kišna jakna, ne kišna majica, kad se već oblači ko majica. Dobro, ajde. Imamo Kaj imaš? čarape. Čarape jedne. Imamo lijepu majicu. A si neke zguzva. Da, onda imaš jednu dugu majicu, dobro. Imam jednu kratku majičicu. Jednu kratku majicu. I šta još? I hlače rezervne kratke. I hlače, dobro. Odi sada mi tamo u hodnik po čizme i po euritmijske šlapice i po šlape za školu. Ajde. Evo ti tu euritmijske.
Ne, pa to su od prošle godine. Pa to si prerasao, pa ponovo. Aha! Jao. Bruno, valjda ćeš danas doći na red. Ovaj tvoj brat je jako usporen. Da. Sada ću 100 dana da on to se izvadi. Baš. Kaj ti moraš pakirat? Sve ruksak zavrti. Jesmo? Napisali smo na sve pastelice ime. Sada sam rekla sljedeće da trebaš... Znači sutra moraš ponoviti ovo tu. Ako želiš drugačije. Naravno. Potrgano je tako neko zguženo. Aha, pa ćeš ti novi neki. U boji možda. U boji možda. Da, u boji. Na farmu će se naći neku žutu crvenu. Dobro, onda ti treba torbica za ručnjera, to si spremio. Torba za rezervnu odjeću. Evo ti, ja sam ti spremila rezervnu odjeću, na svaku sam ti napisala tvoje ime. Onda ti treba tepih. Tepih smo sad stavili prati, tako da pokažemo vam ga poslije kakav je to tepih, jer na njemu oni sjede i rade i šta ja znam. Šta radite na tepihu? Kad su neke predstave, kad osmaši ili petaši, neki oni, mi sjedimo na tepisi i na jastucima. Onak, možemo se legnuti, osjesti na jastuci. Dobro, tepih, euritmijska haljenica. Tu je. Pokaži nam ju. Evo, najljepša poluzlatna, polunaranđa, se vidite kako se... Brončana. Brončana, njegova euritmijska. Mi smo stojali Bronču. Bronču. Bronču, dobro. Dobro, imamo haljenicu. I treba ti uz haljenicu euritmijske papučice. Na njih smo isto napisali tvoje ime. Najljepše. Evo tvoje euritmijske papučice. Evo da, čekajte. Tako to bude, jel? I tancaš, i onda tancaš. Dobro, gledaj, sve će se pogužvat, baka ti je to peglala. Ej, halo mali. Tu si stavi sa strane, baka bu te razbila. Idemo dalje. Ja ću to posložiti, molim te. Tu samo stavi. Ok. Onda nam treba papuče za školu. Aha, ja pogledala. Evo tvoje papučice za školu, pokaži nam. Papučice, sad si ih trenutno u torbu stavi jer ti stanu sad u torbu. A ti ćeš onda sutra dobiti... Kaj radiš? Ne ide. Evo, gle Bože. A kaj je ovaj tu prazan? Gle foru. I složi se, ne možeš vjerovati. Bože, mamlaza. Dobro, sad ju možeš zatvoriti. I ti ćeš sutra u školi dobiti 3 stvari. Koje? Ja ti sad ne smijem reći. Nešto novo što ćeš raditi ove godine. Tako da sutra nakon škole ćeš nam pokazati šta to još imaš. I vidim na podu ti je frulica, treba će ti i ona. Ali s obzirom da ti je ova futrola potrgana, a ti novo još nisi napravio, ne. Sad ćeš ju staviti tu na stolu s obzirom da ti baš sutra ne treba. Ali sutra šivaš svoju novu torbicu za frulicu. Može? Ne možeš šivati. Ali morat ćeš. Dobro? I sad ćemo pripremiti robicu. Ti si gotov. Ovo je kao svoje torbe štakora. Pospremi. Ima i nekih lako štakora. Pospremi. Znači, torba ti je spremna. Rezervna roba ti je spremna. Tu su tvoje čizmice koje će ti tamo biti u školi. Haljina, euritmijske papučice. Pa kaj to bacaš? Lijepo. Pa pospremi unutra. O, živote. Tu, pa tu ti je torba. Hej, halo, tu ti je torba. Vidi. Koliko imam torba? Pa da, je li unutra imaš štakora? Da vidimo još to. Još kartica. Isuse, koliko si ih napravio kad je bila izolacija. Ajde, daj, čupaj torbu. Ovo su njegove memory kartice koje on radio. Još. Sa slovima, kad je slova učio. Da vidimo što smo otvorili. Đak Đuro ide u školu. Pa Đak Vito sutra ide u školu. Nova školska godina. Sretno ti bilo. Vidimo se sutra. Sad ide brat se sprema za vrtić. Bok. Znaš kaj smo zaboravili? Zaboravili smo ti bilježnicu. U koju ćeš pisati šta ti je za zadaću. Što odmah spremim već kad je to toliko važno. Ajde. To je važno. I imaš policija, pošto si ti veliki policajac. Onda imaš policija kemijsku. Evo ga. Dobro, i kemijska. Obavezno policija moja. Ja obožavam policiju. A ovo tu ti od prošle godine, ali to skidamo.
Pa čak možeš. Znači to skidamo, šta ćeš To staviti? tog medvedića stavimo. A šta ćeš staviti? Policajca. Da vidim. Ok, znači njega stavljamo, dobro, evo ti. I stavljaj si sa strane ova dezinfekcijska sredstva, ali u jednu si stavljaj. U koje? U jednu samo, jer u drugu će tići voda i banana, jabuka ovak za gablec da imaš. Onda? Ja stavim ovo. Pa tu si isto sve postavljaj, da imaš, da se dezinficiraš. Da. Da nosiš masku, imaš pravo izbora da li nosiš masku ili ne. Ako želiš možeš, ako ne, ne moraš. Hoću, zato što pazim se ja. Dobro, ali kad ne nosiš masku, šta je bitno, šta moraš raditi? Udaljit se ljudi od 2 metra. Ne samo to, šta moraš raditi? Ne dirat se po licu. Gdje se ne smiješ dirati, točno mi pokaži. Po osima, Da. ovak po cijelom licu nema šta. Oči, nos, usta, najvažnije ne. Da. Nemojte blizu jako jedan, nemojte ovako pričati jedan drugome. I šta najčešće moraš raditi? Prati rukice. Prati ruke, tako je. Ako nemaš sapuna i vode, onda ovako s ovim dezinficira, jel tako? I ovo ti treba, to smo zaboravili. Znači gljiva, Gledajte kako stoji. to si imao na završnoj predstavi, a to ćeš, u tome ćeš sada biti na predstavi za koga? Za svojeg anđela. Za kakvog anđela? Za prvaše. Za prvaše? Za prvaše, tako je. A šta ćeš ti postati nekom prvašu? Anđeo! Anđeo! Oni će imati svečanost kako su imali i Vito kad je bio prvaš prošle godine. Njima su drugaši radili predstavu, sada će oni raditi prvašima i nekom će Vito postati njegov anđeo, čuvar. Hoćeš čuvati? Da, Prvaše. naravno. Kroz cijelu godinu. Kroz cijelu godinu. I ovaj prslučić je tvoj. Gledajte kako stoji. Znači ja bi zgodan, dečko. Pa da. Znači to imaš i Imam gljivicu. gljivice. Evo vidite. Ja sam se vratio. Bok. Idemo se Bruno i ja pakirati. Novčić, ajde. Ocarili se. A to su ti one kupile? Da. Dobro, taj ruksak nosiš u vrtić. Da. Ok, kaj pakiramo u njega? Stvari za vrtić. Rezervnu robicu, jel tako? Da. Imaš čarapice si stavi unutra. Onda si lijepo posloži majicu. Dugu jednu. Pa kad se mi vidi zima. Da. Onda imaš jednu kratku majicu ako se poliješ ili nešto. Onda imaš kratke hlačice rezervne. Onda imaš gačice rezervne. I onda imaš potkošulju rezervnu. Op, op. Tako, bravo. Onda, ovo su tvoje nove šlapice. Pokaži nam kako smo zapisali ime i prezime. Da se zna da je to Brunino. Ibar Bruno, dobro. Stavi pored toga, da to ne zaboravimo. I evo ti jedne maramice za dezinfekciju. To si tu najbolje posloži, da ti tu bude dezinfekcija. Može? Može. Mi ćemo to brzo dvite snimiti. Pa naravno, pa kad si ti brži. Znači imamo... Čekaj, imaš još. Imaš alkohol za dezinfekciju. Pa šta će ti više pasati, može? Da. Ćeš ti paziti na dezinfekciju? Da. Onda imamo gel za dezinfekciju. To možeš uvijek imati isto u sebe. I trebaju ti... Di sam ih sad stavila? Maramice za brisati nos. Di sam ih stavila? Ne znam. Pa sad su bile pored mene. Opa, bravo. I maramice si stavi. Za brisat noska. Zatvori. I brzo si gotov. Ha? A vidite ima više stvari. A ima više, da, ali on je u školi. Daj mi nešto reci, a šta moraš sad paziti u vrtiću? Jako. Da ne pomiješam čaše svojim. I šta još? Da si ne stavim ruku na usta i na sve ovo. I hoćeš jako paziti. Da. A šta moraš često raditi? Puno puta moraš to raditi. Šta je to? Zabravila sam. Prati? Prati ruke. Prati ruke. A ako nema vode i sapuna, šta onda radiš? Definiciram s ovim. Defificiraš. Može. Jesi ti meni spreman za sutra? Da. Onda se javimo sutra. Bye! Bye. Idemo u školu. U školu ideš? Ma nemoj me zezat, slatkišu moj. Sutra ideš u novi vrtić. Jedva čekam da mi ispričaš kakav je. Da, dobar je.
Dobro jutro. Ovako izgleda jutro. Jedan pleše. Vidite koji jutarnji tip. Drugašić. A vrtićanac, da ga vidim. Evo ovako. Znači već ovako 45 minuta, tata ga je obukao dok je spavao u polu snu. Jeo nisam, ja ne znam za sebe, ja jednostavno to ne mogu. Vidjet ćemo, će se probuditi putem. Jesi se probudio? Ali još dolaziš k sebi. Stigli smo do škole, čak ranije. Vito, kaj imaš za reći? Evo, mama je došla ranije u školu, ha? Najbolji dan u životu. Mama nije zakasnila, s tim da su i radovi na cesti pa smo se dugo vozili, ali sve smo stigli. Bruno, mislim da ti sutra nećeš voziti više brata u školu, jer ćeš se predugo voziti u autu. A ti bi to, ne smeta ti da se tak dugo voziš u autu? A ovak bi doma spavao, nema veze, rađe da te probudimo ovak rano. Ne, Nego? želim da mi tata vozi u vrtić. Aha, tak ćemo napraviti. Dobro, budemo vidjeli koji će sutra biti plan. Jesi spreman? Jesam. Sretan ti prvi dan škole, srećo moja. Hvala. Doručak. Natjerala sam ga da jede ono uzbuđenja, nije jeo i niš nije doručkovo, pa do onog svog doručka u školi imaš 3 sata kad si se digao. Dobro, ajde, sam ti pojedi. Braco, jel pratiš ti svog velikoga? Ajde, gotovo ljeto, počinje nova školska godina. Uhu! Vidite. Kaj? Baš se najviše veselim. Ni ja se ne veselim. Jutro! Jesi mi spreman, lijepi moj? Jesi, da te vidim. Školarac sam skoro rekla, vrtićanac. Napokon ide u vrtić. Jel jedva čekaš vidjeti novi vrtić? Da, i vidi neboder. A ja jedva čekam neboder. A znaš kaj jedva čekam? Kaj? Da ti meni ispričaš kak je bilo prvi dan, može? Ajde, sretno. Sretno. Kakve su to? Idemo vidjeti doći. Wow! Gle ovo. Wow, jesi uzbuđen? Wow, vidi to. Ha? Wow, kaj je ovo? Ajde idemo. Gle foteljice, kak su dobro. Mami se sviđa fotelje. Idemo po Bruno i Vita. Jako sam uzbuđena. Buđena si? Da. Zanima me kak je prošao prvi dan Bruni, kak je prošao Vitu, ali više me zanima Bruno jer je promijenio vrtić i tak sva sam u stresu. Ali dobro, jedva čekam. Mi njih pokupili, ovako su živa. Di nam je Bruno, evo nam Brune, vrtićanac. Evo nam i Viteka. Vito, di si? Zapravo ja ne vidim tebe. A, evo te. Vito. Kak je bilo? Daj ti meni reci, kak je bilo u školi i u vrtiću? Kak ti je bilo? Ja sam ti vrijeme proveo u autu. Aha. Prvo sam čuvao auto dok si odlazila po Brunu, onda sam čuvao Brunu koji spava u auto da bi otišla po Vita. Uglavnom sad smo na igranju, neću vam ja pričati, dečki će vam ispričati. Mi smo sad na igranju u parku, još dolaze neki prijatelji, tako da nek se oni izigraju, na Bundeku smo, nek se izigraju. Tamo su ti već prijatelji, jel ih vidiš? Tamo neki. Tamo gledaj. A? Jel jesu? Ajde. Uglavnom dok se izigraju, kad dođemo doma na miru, onda ćemo vam mi na miru ispričati kako je izgledao prvi dan. Idemo pitati vrtićanca i školarca kako je bilo u školi. Ne. Kako to izgleda? Makni se. Ovako. Pero i Viski, evo tako vam izgleda. Pero i Viski su trenutno tu. Kajli, aj tamo. Ajde, briši, brzo. Di je Lio? Lio istražuje. Di je Lio? Odi nađi Lio. Di je Lio? Ajde, ti moraš čuvat Lija. Di je Lio? A tu si. Pa di si bio? Tako, ajmo pitati njih pa se idemo šetkati. Može? Može. Da mački mogu unutra. Evo nas na kraju dana. Da čujemo dojmove. Ko prvi? Ko hoće? Ajde. Ajde. U školi mi je bilo prekrasno. Najbolji prvi dan. Dobro. I
Došla nam je nova curica i to me najviše veselilo. Kako se zove nova curica? Ema. Jeste dobili one nove bilježnice i ono sve što ste trebali? A još niste? Pa da, još ne znam šta je. Dobro, a daj me reci, kako ti se sviđa novi drugi razred? Sad si u drugom razredu. Prekrasno, znači bolje od prvog. Mislim, samo su ga malo, ja mislim, drugačije obojali, je bilo neki sred. U kojoj boji razred? Ja ga nisam vidjela. Koje boje? Sad je malo roskasti naranđasti. I imaš plave prozore. To sam vidjela. Da. I sjediš u klupama. Tako Od je. ove godine Vito više ne sjedi po podu i tako dalje, nego sjedi kao pravi đak u klupi. Kak je sjediti u klupi? Pa mislim bolje od jastuka, nek da sjediš na njemu. Nemoj sezat. A rekao si mi da ti ne bi sjedio u klupi. A dobro, nisam uopće sjedio u klupi. A nisi na kraju? Mislim, sjedio sam, ali kad sam je upravo možda nisam nikad sjedio na takvu. A, pa nisi znao. Kužim. I je se veseliš sutrašnjem danu opet? Još pitaš, pa naravno. I je se pripremaš za prvašiće? Da budeš anđeo? Da, Okej. ja čekam ga dobiti. A ti, šerife moj, da ja sad čujem. Ajde. Pa ne znam baš. Predobro. Dobro? I jako puno sam se igrao. Cito bio vani. Aha. I ne znam šta sam još radio. I imaš crve u guzici. Zabratila sam. Ajde sjedni tu dole da na miru pričamo, da mi ispričaš. Crve u guzici. Kako izgleda novi vrtić? To ti nama ispričaj. Jako manje od onog... Manje, da, jer je ovo klasični vrtić. Ti si bio u onoj kući pa je bilo drugačije. Kako ti zapravo vrtići izgledaju? Vi to ni ne zna, vi to nikad nije bio u klasičnom. A daj nam ispričaj šta ti je najljepše u novom vrtiću. Šta ti se najviše sviđalo? Vani ona kućica. Imate nekakvu kućicu? Drvenu. Kakva je? Tako je dobra, ali jako je mala. Jedva stanemo u nju. Nemoj me zezat, tak si narasao veliki. Čekaj, tvoje tete su te dočekale. Odmah ujutro. Jesi bio sretan? Da. Jesi zagrlio? Koje tete su bile da čujem? Ivanka i Ana. Ivanka i Ana. Odmah su ga dočekale. Znaš kaj su mu rekle? Bruno, pa ko je tebe rastezao? Tako si narasao. Pa ko te je rastegnuo? Pa ko te je rastegnuo da čujem? Niko. Niko te nije rastegnuo? Ne. A jesu bili tvoji prijatelji? Da. Jel su svi tvoji medvjedići ili su i novi došli? A i novi su došli. A, znači nije cijela ekipa. Ne, cijela ekipa. Samo jedan novi došao. A nije? Jedan muški novi. Nije. Znaš koliko vas ima od prije? Koliko? 7. A znaš koliko vas je novih? Koliko? Novih vas je 12. A mamo, u našem vrtiću je samo došao jedan. Jedan novi. A, danas možda onda. A daj mi reci, jesi spavao u vrtiću? Ne. Zakaj? Zato. Ne bi ti to još? Ne. A jesi plakao? Da. Zašto? Zato si mi falila. A kad si plakao? Ujutro nije Bruno plakao, ujutro je sretan išao, ali kad je mama došla po njega, on je sjedio i plakao. Pa zašto? Zato si mi falila. Kaj si mislio da neću doći? Ne, nisam, nego si mi samo falila. Pa jel sam brzo došla? Da. Onda da sutra dođem još malo prije dok se ne navikneš? Da, mama. Falile smo još mačke. I mama, malo sam bio predugo. Molim te, dođi malo kraćije. A tako da napravimo? Da. Dogovoreno. Jeste pazili na svoje lice, niste stavljali ništa usta po ustima, po nosu i tako to? Sam ova. Mali? Ne sam dotaknu glavu. Onda dobro. I zabrali smo ti danas donijeti čašu za piti. I znate koja je još novost? Moramo imati bilježnicu u kojoj ćemo svaki dan upisivati temperaturu od Brune, da to imaju u evidenciju, znači mjere predostrožnosti. Ja vama želim i dalje sreću. Može? Puno vas volim. Bili ste mi prekrasni danas. I od sutra u nove Avanture! i pobjede! Pobjede! Ovdje odjavljujemo ovaj video. Lajkajte, šerajte i pretplatite se na kanal Ženski svijet. Pusa! Bok! Idemo šetat pese. Ajmo. Ajmo.